Hi guys, we are three friends and we are very strong. Like this Sweden, Sabrakar, try to get V-Bucks. So you can use my super creator code in the item shop so we can get even more money and do more giveaways. Ah, Elga! Ellie! Woo! Glee. Good. I čao ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što vidite, krenuo sam u teretanu, ali i šta još ima novo? Ako se neko seća da sam davno, a ne toliko davno, rekao da će u Fortniteu biti dinosaurusi, pa tu su, braće moja, verovali ili ne? Sad ćete da ih vidite. No, u svakom slučaju, pokazat ću vam item shop ovako na brzinu, ko možda nije video. Evo vam item shop, to sam prvo teo snimiti, ali dobro, ima tu nekih skinova. Item shop review, sad dinosaurusom će se zvati. Ovo je novi skin, vidite, Zekan, gospodin. Znači, svaki skin koji vidite ovako da je gospodin, to je rađeno po mom životnom stilu. I tu je aura, naravno. Kupite nešto sa sakodom $GG da dolar zaradi još par i radimo više GV-a. Ali, ono jako bitno je to da sam rekao da će biti dinosaurusa. I evo ih, tu su buraz. Tu su dinosaurusa. Ja ću da uđem ono u game, čisto da, nevam pojma. Čisto promo, u stvari, znate šta? Mogu ja i ovako da uđem u game. Ući ću ovako u game da vidim šta tu sad ima. Znači, nemam pojma koliko je prošlo. Ako je prošlo možda ni mjesec dana od kako sam pričao na fazon. Trebaju dinosaurusi da se ubace, samo još to fali. Pričao sam o magijama, tu su. Svašta nešto što sam spomenuo da bi bilo dobro, ubacili su. Kao da me Epic Game sluša, kao da mi neko šalje neke informacije, ne znam. Ali... zanimljivo, tu su dinosaurusi, a ja sam ušao ovako, custom sam namestio, samo sam ja u gameu, i mapa se malo promenila kao što vidite. Kod nam sve ostalo je ostalo isto, ali, waiting for players, joj, pa će on ući ovako ako, brate... Ući će. Valjda, brate. A, neće. Ne veze, ući ću u normalan game. Ne znam, eto, dinosaurusi su tu i, ono, prosto ne mogu da verujem. Samo mi iskočio update i rekao, ajde da vidim da snije item shop neki, ovo, ono, ima šta tu ima kad ono buraz, da ne veruješ, ubacili su dinosaurusa. Evo, ja ću duđe u jedan solo game, čisto da vidimo te dinosaurusa, da probamo da ih nađemo. Ne znam kako ću nazvati video, gledamo item shop i onda pronalazimo dinosaurusa u gameu. Pokazao sam item shop ovako na brzinu, koga zanima. Neka vidi, a verujem da ćete ući u game čisto da nađete kojeg dinosaurusa kao ja što sad ulazim. Bukvalno, imate i free igricu preko Epic Gamesa, nešto se zove Wild Life, nemam pojma. Tako da možete to skinuti, sada je free. Imate ovaj novi skin i imate dinosaurus u Fortnite, ono, ko bi rekao, buraz. Mapa se malo promenila, nešto sa gunovima je rađeno, ono, nerfovali su pump, tako da znate. Ne znam tačno koji, ali neki jesu. Više informacije imate na Epic Games stranici, to je Fortnite stranici. Evo, sad smo u normalnom gameu, hvala puno mom bratu Matej na ovom giftu, apsolutno je bruka, mnogo mi se sviđa zvuk. Podržite ove videe što izbacujemo, ove dance videe, mnogo bi pomoglo jer ti videi će namestiti bolju budućnost za sve nas. Neko će dobiti git, neko će dobiti pare, neko će bude srećen, a mislim svi ćemo biti na kraju srećni, ali ono, razumijete šta vam kažem. E sad, dinosaurusi bi trebali da budu svuda po mapi, sad ne znam tačno da je nešto, vidim da je drugačija mapa, ja ću otići ovdje u Weeping Woods. Odmah da namestim luk i strelu da pucam dinosaurusa, svaki slučaj, ono. Nećemo, pravimo mnogo zvuka. Oni su hostile, ono, enemies i... verujem da napadaju ljude, ne znam, nisam igrao, sad ću vidjeti.
Eto, igram, braćo, bez streama i nisam uključio FPS da vidimo koliko će da gura, ali imam svašta nešto upaljeno nazad, tako da, okej, nema veze. Igrica radi full. Idemo ovamo da probamo da pronađemo nekog dinosaurusa, da vidimo čisto kakav je. Zamislite, imate vukove, imate one divlje svinje i sad ih možete uzeti i možete lagano da ih pošaljete na nekog da napadnu. A... Evo ga, dinosaurus dole. Čujem ga, brate. Čujem ga. Raptor je, brate. To je jebena kokoška, buraz. Ako me bude neko ubio... Nije ovlik. Beži. Okej. Počet ću ovdje da lutam lagano. I to kako, buraz, nisam igrao Fortnite 3 dana, ono, uđem, brate, bez streama, vidi kako, brate, FPS radi. Ne možeš promašiti, brate. Okej, naša misija je da pronađemo dinosaurusa, uzet će malo, brate. Valjda će ostati unutra. Ne, seri da je ostalo. Čuo sam da se nalaze svuda po mapi, pa ajde da vidimo. Da nisu ovde. Dinosaurusi. Hej, hej. Okej. A za sad nismo pronašli ni jednog, brate. Ne veze, pronaći ćemo ih. Vrlo čudno, brate, što su ubacili dinosaurusa, brate, ono. Ja ne verujem. Morao sam da uđem i da vidim. Inače, dinosaurusi su moje omiljene životinje. Imam jednog dinosaurusa dole, bele boje i mali je, ono. Na prizemlju dole sam mislio. I mali je. Ovaj... Tvrdi mali dinosaurus. Okej. Čekaj, tu sam, brate. Banane, možda će da je banane, brate. Nadam se da su ubacili ove dinosauruse što... Gde ste, prijatelji? Ove dinosauruse što jedu banane, nešto jedu ljude. Ovdje bi trebalo da budu, valjda. Ako ne nađem nijednog dinosaurusa, buraz, onda... će biti teško njesra. Gde su, brate? What? What the fuck je s njim, brate? Ako me bude napao, neće. Prestani da udaraš i da lupaš, jes lud, bret. Buraz, ali ja ne kontam, ono. Gde su, buraz? Tu bi trebali biti, ono, na celoj mapi ih ima. Ali čije da vidim na ovom drugom kompu, bret? Fortnite Dino Locations. Fortnite Dino Location. Ajde, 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 ajde. Imagis. On mi pokazuje staru mapu sa dinosaurusima, brate, što su bile, ravno. Nemoguće, brate, da ih nema, ono, what the fuck.
A misli da vinam game i da ne vidim dinosaurusa, brate, to bi bilo šteta, brate, ono, teška šteta. Dobro, ovde je zona, ovde bi trebali biti, ja sam konto će biti ovde, brate. Ovaj... Nemo gorivo. Da će biti ovde negde da je ono fazon i nema ih. Ne. Moramo da ih pronađemo. Da kupio dobro za ono koga je. To ušte lik. Na to je bot uraz. Ja mislim, nema pojma. What? Nemoguće, gdje su dinosaurusi? Buro zajebio. Idem da ih nađem. Onda napunimo gorivo. Okej, piš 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 piš. What the fuck, brate? Ja uđem, brate, im dinosaurus i onda ih nema. Daj mi plavu ribu, to. Plavu ribu mi daje, jednu plavušu. Okej. Abe mu miša maloga, gde ste, bre? Nisu ih valjda sve pojeli. Ja sam mišljio da će oni otrčkaraju ovde na kraju buraz. Čine od dinosaurusa. Kome treba još put, brate, kada imaš Lamborghini? Gdje ste ljudi, ja stigo? Get out of the car. Get out of the car. Get out of the car, man. Get out of the car, man. Grn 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 grn. Nema ih, buraz. Kakav fail, buraz. Kakav fail. I gledat ćemo ovo na streamu tražiti dinosaurusa. Evo ga! Evo ih! Gle, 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 gle! Kut, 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 kut! Aaaaaah! Ej! I kakvi su, bre! Šta, bre? Gle, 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 gle! Jeste jaki! Vidi, sad oni mene juri, ja mogu sad lagano, brate, da ih navučem na nekog lika, brate. Hoće biti zajebano. Jesu glupi, brate. Žao mi dihu, ja neću. Da, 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 da. Ja, vi ušao, a nije ušao. Kako le, brate, stani, Miću, stani, ej! Upiću te. Smiri se. Uđi, uđi, dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam. Ne, seri da su tu dinosaurusi. Eto, braćo, vidite, tu su dinosaurusi. Ko bi rekao da su tu? Okej, ajde sad provamo da vinamo game. Hoćeš kurac vidati game, brate, kad ti lik došao, brate. Ovi tryharder buđevi, ono. Jebote, ovaj mora se bode, ono. What? I to bi bilo to od ovog videa, braću. Videli ste dinosauruse, ko bi rekao? GG za ovog brata što me rešio.
Ko bi rekao da su dinosaurusi tu, ono, da ne veruješ? Lajkujte ovaj video, ja vas pozdravljam, dinosaurusi su tu, čuvajte se, opasni su i mi se vidimo vrlo uskoro. Lajkujte ovaj video i napišite komentar, ono, kako vam se sviđaju dinosaurusi, ako vam se sviđaju i sve najbolje u ostatku dana.